ručice, ne s nožem. Kakav ti je to danas grašak? Zakav? Tako je tvrdi da me već želudac počeo boliti. Draga moja, kad ti pojedeš 3 tanjura, morate boliti. Ako vam previše pojedem, ne morate me više zvati na obed. Dosta ženski. Čuj, Mina, kad si već tu, šteli bi se s tobom porazgovarati o jednoj ideji. Ja? A kaj je to, Franjo? Kaj ti misliš o onom Fuliru? Fuliru? Ja, mislim, kak se on tebi sviđa onak ko muškarac? Opet ti počinje s tim. Ti se ne moraš u to plesti. Pitam Minu kak se njoj sviđa. No, onda? Pa sad, kaj ja znam, on je zgodan čovjek. Zakaj ti to mene pitaš? Kaj ti on mora ti kaj spominjal, ha? Ja mislim da bi on bil dobra partija za tebe. Bolje ga nećeš naći. Opet ti počinješ s tim glupostima. Zakaj bi to bile gluposti? Pa nije nikakav šmrkavac da ćeš mu ti određivati ženu. Pa možemo se valjda razgovarati. Kaj ne, Franjo? Niti valjda krivo. Gluposti. Ja samo kažem da pravite ražanj, a zec vam je u šumi. Vidim ja već dugo da sam tebi na putu. Zato si danas iskuhala grašak jer znaš da ga ja ne volim jesti. Ak je tak, molim, mogu ja i otići. A šta se odmah uzrujavaš? Pa nisi ti nikakva grofica. Vidi ti nje. Pa da čovjek može u svojoj kući reći šta misli. Ti si već i doma imala najduži jezik. To ti i mama uvek govorila. Da nisi tako bezobrazna, bila bi se i udala. Nije čudo da te nitko nije htio. Kaj si to rekla? Ja da sam bezobrazna? Ti prostača jedna! Ja prostača? Franjo! A kaj ti sebi utvaraš? Niš drugo ne delaš nego se cijeli dan gledaš u špigl. Može mi biti, pa šta? A kad si zadnji put obrisala prašinu, ha? Pogled! Po tomu vidiš koliko vrediš. Ma ček. Franjo! Pardon, Mina. Ja svoju ženu ne dam vređati. Puno nije vredna, ali vređati je ne dam. Tak. Hvala vam lepa na ručku. Više me nikad ne budete vidjeli. Je, zbogom! Zbogom! Sretan put! Zbogom, hvala! Tamo odi! Ti si ženska, rastrgali te na komade. I zbogom, za uvek! Bar će biti mira. I onak sve odnese do čega dođe. A ne boj se ti, nje se nećemo tak lako rešiti. Vidiš da ona moja ideja uopće nije bila loša. Kakva opet ideja? Pa to s njom i s Fulirom. Čula si da on nije oženjen. Znaš li da bi se tu nekaj dalo napraviti? Ajde, ne benavi. Ništa. Već ćemo mi njega pronaći. Čuj, jedem malo prek k Šigaršiću. Tamo gdje u šumi lišće šušti, a cvijeće traži sunca sjaj, mjestance jedno znadem puno draži, što pruža meni raj. Tamo ti ćeš gledat kako sunce kroz guste krošnje divno sjaj i svojim zlatom miluje ti kosu, dok tebi pjevam ja. Zar ne znaš da tebe obožavam, jer tebi me zove ljubav prava. Zar ne znaš da tebe silno volim, bez tebe ne mogu snivat, ne mogu radit, ne mogu živjet, zato budi samo moja. Što nije bilo gospodina Fulira. A zašto bi on bio tu? Tako sam se sjetio. A hoće on oženiti tu Minu? Hajde, šuti, molim te. I drugi put nemoj prisluškivati sve što se govori. Il će doći, il ne doći, čuj. Klanjam se. Gumbaka je teglali. Karle. Doći, il ne doći. Karle. Čekat ću ga do polnoći, čuj. Čuj me, dragi, čuj. Kaj su se već pomirili, a vrag bi ga znal. Tu divnu noć za ljubav Bog je nama dao, jer on je dobro znao, u tom je sreća sva.
ta noć na moru dušu opanja, a slatka ljubav srca nam spaja. Noćaću draga tebi šaptat nježne riječi, noćas ti moram reći koliko te ljubim ja. Fulir! Fulir! Evo Fulir. Gde je? Fulir! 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 Nema ga! Ajde, idemo. Ne znam kam je nestao. Taj Fulir ko da je u zemlju propal, baš čudno. Mali, potuš, da te opešem. Potuš! Potuš! Možda se taj Fulir na mene srdi kad ga nema. Baš je šteta kad ga nisam našao. Vi se s njim razgovarali o Mandžuriji. Danas je bilo nešto tomu novinama, ali dosta nejasno. Mama, idemo kući. Da čekaj, još nije kasno. Meni je dosadno. Za šta? Idite vi. A ja ću ga još malo potražiti. Možda ga negdje pronađem. Pa da. Znači, ipak važno je, radi se o mini, ne? Budete mi dali još jednog gospa. Gemišt? Da, baš mi dobro paše. Izvolite. Hvala lepa. Pol sata, to je čisto izrabljivanje. A kaj bi ti štel, ha? Još ispati celu noć za banku. Pa nije ovo hotel. Kurva! Idiot. Kuš! Dobar večer, gospođice. Moj naklon, gospon Šaptanek. Lijepa mesečina, ne? Da, baš gledam. Da. Laku noć. Laku noć, gospon Šaptanek. Nisam ga našel, ali to ne znači da je sve izgubljeno. Ti si stara pijanica. Ne, popili smo samo 1 litru, časna reč. Razgovarali smo o Mandžuriji i o Japancima. Kad ti verim. Tebe to ne zanima, ali mene da. Ti nemaš pojma da postoji žuta opasnost i da će žuta rasa osvojiti cijeli svijet. Da, i zato si se ti morao napiti. Vidiš kak ti meni ne razumiješ. Kad ti kažem da uopće nisam pijan. Evo gledaj, mogu stajati na jednoj nogi koliko god hoćeš. Ma, hajde, ne benavi nego lezi. Šta je to? Nemoj se srditi. Kaj te ni sram, probudit ćeš dete. Tata kaže da se gusenica preko noći pretvori u leptira. Baš me zanima kako se to dogodi. Slone, pijani, mir!